I dobrodošli na još jedan moto test, odnosno Šone San moto vloga gdje vi danas gledate moto test, odnosno test motora. Danas na testu su, je jedan od najboljih i najbrutalnijih motora iz Super Sport klase motora. BMW S1000 RR modeli, oba modela su iz 2010. godine. Jedni od najkvalitetnijih motora koji se trenutno rade i koji su. Motori koji su u klasi s ovim motorom su generalno Suzuki GSX-R 1000, naravno tu u toj generaciji L0, Yamaha R1, poznati Big Bang 2010. godine verzija i CBR 1000 RR Fireblade i mnogi drugi motori, naravno da li su dvocilindrični ili trocilindrični, nebitno, u suštini jedan vrhunski super sport. Agregat koji se nalazi u ovom motoru je 999 kubika, agregat sa 193 konjske snage, četvorocilindrični naravno, vodeno hlađen sa šestostepenim menjačem. Ono što odlikuje ovaj motor, takođe to je aluminijumski ram, 3 mm prednja vila, Brembo kočione kandže i Brembo diskovi. Jedno od najvećih odlika ovog motora da je poznat po tome da koči nenormalno dobro pored sve tog ubrzanja koje ima i svih ostalih karakteristika koje pruža ovaj motor. Motor inače postoje 112 Nm potiska, što je dovoljno da vas lansira na točak u svakoj brzini, na svakom stepenu prenosa, bukvalno, ali bukvalno. Takođe, ono što je dodatno na ovom motoru, to je Akrapović, dobro promenjena ručica i svašta nešto na motoru što ste videli i što ćete moći da vidite u narednom intro delu. Jedna jako bitna stvar koju moj motor posjeduje su 4 stepena traction control sistema koje se podešavaju na motoru, odnosno ta 4 moda traction kontrola. Prvi mod je Rain mod koji ograničava motor na 150 konja, gde su ABS i traction control na maksu. Drugi mod je Sport mod, gde je puna snaga, samo slabiji odziv gasa, dok su ABS i traction control negde na nekom srednjem nivou. Treći mod je taj Race mod, gde je odziv gasa na nekih 90%, a dok su smanjeni dosta ABS i traction control. I poslednji mod je Slick mod, znači poslednji mod, puna snaga, svih 193 konja, maksimalan odziv na gasu gde je uključeno samo ABS na prednjem točku i to baš u slučajevima gde se bukvalno osjeti proklizavanje, odnosno gde je apsolutno potrebno da se to nešto aktivira. U svakom slučaju jedan vrhunski agregat, jedan vrhunski motor, bukvalno vrhunac u tom super sport segmentu motora. Suva težina ovog BMW je 183 kg, dok je puna težina, znači pod svim tečnostima 204 kg, što je opet jako impresivno. Motor takođe fabrički dolazi sa quick shifterom, što je još jedan jako veliki plus. Zaboravio sam da navedem da motor ima dodatni niz Disney koje se na preko 10.000 obrtaja bukvalno uključe u rad i gde motor daje onu bolesnu snagu, onaj deo gde vas bukvalno baca na točak i gde poludi motor. Da, zaboravio sam takođe da kažem da je grana Akrapovića skroz otvorena, znači cijela izduvna grana je Akrapović. To je bilo to za ovaj uvodni deo klipa da nešto pričamo o motoru, a sad idemo na testni deo i da vidite naravno intro deo, da vidite kako izgleda motor i da ga probamo, jer ovo je jedan motor koji zaslužuje maksimalnu moguću pažnju. Ajmo sad tamo.
Seconds later. Prva vožnja na BMW S1000 RR. Da ne pričamo o svemu onome što sam već ispričao. Prvi put da vozim S1000 RR, da mogu da ga nagarim fino, kako sad te koči, to je strašno. Malo pre sam vozao krivine sa mojim motorom i nije mi bilo svejedno. Kako ide ovaj motor, ovo je strašno. Nedostaje mi ovaj četvorocilindrični zvuk, veoma, ovo neće biti klasik test. Najlepši motor po mom mišljenju ikad napravljen. I ovaj BMW S1000 RR koji se vozi duplo lakše nego moj motor, bar meni. Nekako kad vozim moj motor drugačija je doza ono samopouzdanja pri vožnji, odnosno doza sigurnosti kada ga vozite nije ista. Totalno drugačija priča motora. Zahvaljujem se mom imenjaku koji mi je ustupio i njegovom drugaru, naravno, koji su mi ustupili ovaj S1000 RR. Strašno dobar motor, nadam se da se vetar ne čuje. Sad ćemo malo drugačije da pričamo. Spustio sam vizir prvi put, ipak treba da se spusti vizir, ovo je malo agresivnija vožnja na onu na koju ste, od one na koju ste ikada i vi navikli sami. Brate, ovaj motor za downshift je totalno druga priča. Krećemo od izgleda koji je nešto meni najlepše što je napravljeno. Najagresivniji izgled, najlepši izgled motora, pogotovo što je BMW. Ja koji se ložim na BMW-a strašno. Totalno je druga priča za krivine. Bukvalno sam navikao da downshiftam drugačije. Inače ovaj motor ima quick shifter. Druga dimenzija motora, to je definitivno. Ipak je ovo legendarni. Izgled, Ajkula izgled, ja ga tako zovem. Ajkula izgled, ja tako zovem ovaj izgled motora, pogotovo što ima dosta verzija, ne znam da ste nekad vidjeli onu Ajkula šaru na BMW S1000 RR.
nešto što se meni najviše sviđa i što bih ja nosio na ovom motoru. Pokušavam sada da se naviknem i da se uhodam sa ovim motorom koji je bukvalno za obaranje druga priča na odnosu na moj motor. Da ne pričam za kočenje koji je ovdje pa jedno 3 puta bolje. Quick shifter je nešto neprocenjivo. Više bih uživao, ceo dan bi vozio ovaj motor, bukvalno, kako je dobar. Ceo dan bi ga peglao, jednostavno, to je nerealno koliko mi se sviđa. Doduše, iako nisam navikao na to, jednostavno... Što se tiče motora, generalno jako je udoban motor. Za jedno 10 klasa udobniji nego što je to moj Ducati. Strašan zvuk. Rekao sam, udobnost, položaj je neprocenjiv. Mislim da bi ovaj motor mogao da vozim bukvalno 5 puta duže nego što to mogu da izdržim na mom motoru, da me ne zabole neka leđa i nešto. Da me ne zabole leđa ili nešto. Jednostavno je preudoban, ovo je utenut kao praćka. Kako ovo ide, majko rođena! 3 put se osjećam sigurnije na ovom motoru nego na Ducatiju, to je definitivno. Se čuje, taj položaj je jednostavno savršen za sve moguće vrste vožnje, to je definitivno. Nego moj Ducati, tako da ono, kad se ispravim kao da sedim u fotelji, tako se osjećam. Vozeći ovaj motor zaista se osjećam kao da sam u nekoj fotelji. Ajmo, quick shift! Koja doza zabave! Neprocenjivo, ja kažem, neprocenjivo! Imamo prilike da ga probamo i na krivinama. Ubrzanje kao ubrzanje, to je samo jedna raketa, to je sve što mogu da kažem, raketa u svakom nivou ubrzanja, u svim brzinama. To je motor koji pršti kako ubrzava, bukvalno raketa, to ne može da se ospori, niti bih ikada neko bi dozvolio to da ospori, zato što, ok, možda postoji bolji motor, ne kažem, ali u svim nivoima ubrzanja ovaj motor je bolest. Lakše da se vozi, daleko, povoznost je nenormalna, lakoća upravljanja, opet kažem, odnosno na V2, odnosno L2 koji ja vozim, 4 cilindra, ovo je strašno, vama ne treba veća brzina, bukvalno od 3. 4.
Bukvalno nema šta da se traži u tim brzinama. Ovo je strašno koliko se drugačije obara motor. Priznajem, ukočen sam još u svojoj vožnji. Zvuk na ovom motoru je brutalan. Menjač je zaista odličan, s tim da sa quick shifterom je to totalno druga dimenzija zabave, totalno drugi osjećaj vožnje i totalno povećana zabava za 10 nivoa. Raketica! Ovo je bukvalno, vozim moj motor iz snova, klip, tako da kao da je bukvalno sve što budem rekao je jednostavno čisto da znate objektivno. Što se tiče retrovizora, izmijenjeni su, ovo su rizomini retrovizori, kažem, dosta toga izmijenjeno na ovom motoru što se može vidjeti u onom intro delu klipa. Meni su pregledniji daleko nego što su na mom Ducatiju. Momci kažu da im uopšte nisu pregledni toliko, da jednostavno su ista priča kao Ducati, tako da koliko je povozan motor kao igračka bukvalno. Bukvalno kao neka igračkica od 1000 kubika i 200 konja. Vibracije se ne prenose uopšte, to je definitivno. Sve ostalo perfektno, farovi su nešto najljepše na njemu, plastike su nešto najljepše na njemu. Kočenje sam napomenuo, najbolji od najboljeg je na ovom motoru, tako da je kočenje vrhunska priča. Zvuk, mislim da je Akrap, koliko se sjećam, zvuk je nerealan. Dizajn i konstrukcija motora su nešto što je jednostavno, kad bismo rekli, nenadjebivo. Mislim da su sa modelom 2019 uništili ovaj motor što se tiče te priče, ali dosta je shifter uz motor. Navikao sam da je dosta levo, dosta je desno. Komandna tabla, kontrole i sve to su naravno nešto na što ja nisam do sada navikao jer je totalno drugačije, ali analogno digitalni deo je nešto što znate da je moje omiljeno i da će uvijek biti moje omiljeno. Sve ocene što mogu da budu 10 su 10, ne postoji jedna jedina ocena koja može biti manja. Grejanje motora jeste malo da se osjeti, ali bukvalno ništa što bi bio problem. Tako da bi ocena bila čista 10, a mene interesuju vaši komentari, šta vi mislite o ovom motoru i da li je dovoljno brutalan. To je bilo to za ovaj review. Želite lajkujte, subscribe-ujte, komentarišite, to je najbitnija stvar da vidim vaše komentare. Biće još jedan brutalan video o ovom motoru, tako da vidimo se uskoro.